Strabo svima, ovdje Douglas, a ovdje je Edo. I danas u Douglasevo čitanje pošte, to jeste, Edo je s nama. Mi ćemo čitati prvo pismo što smo dobili. Čekaj, dobili smo prvo pismo, ja. Pa hajde vidimo, okej. Prvo pitanje je od James Fana 05. Pitanje je EVK, ne znam što to znači. Pitanje je za Douglasevo ili Edino čitanje pošte. Dragi Edo ili Douglase, koga više mrzite, Tomasa ili Persija? Od James Fan 05. Pa James Fan 05 neka Edo kaže prvi. Pa ja ne mrzim nikoga zato što sam ja Edo. Pa da se mene pitaš, ja mrzim oboje. A što? Dosadni su. Ponekad, ali nisu toliko dosadni. Dosadni su za mene. Okej, onda. Eto, to je bilo toliko sa čitanje pošte. Prva poruka. Ako iko hoće još da neku poruku pošalje ispod ovog videa. Ako već nisu isključili ga. Šta nisu isključili? Mislim, ako nisu već isključili komentare, okej. Ako nisu isključili komentare, onda vi napišete poruku ispod ovog videa. A ako se isključili ovaj komentar, napišite na nekim drugim videoma. Eto, to je bio od mene. I čao!